Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u igricu Romut ili unatrag Tumor. Ok, moja hipohondrija, Romut, igrica Romut. Iskreno, nemam pojma o čemu se radi, pročitao sam samo jako, jako kratak opis, a to je da je riječ o psihološkom horror thrilleru igrici. Nešto. A svi znate da je moja psiha jako narušena, tako da ovo je idealna igrica za mene. Press E to start. 05, destroy them all. Oh. Ok, grafika. Ono što još piše je da je igrica nastala u jednom danu. Čekaj, mogu ja prvo tu iza ovih vrata? Ne može se trčati, odlično. Ne, okej. Okay. Okej, jako mi se sviđa atmosfera. Tu, nešto. Ne, okej. What's going on? Danas baš nisam raspoložen za jumpscare-ove. Zašto je sve zaključano? I zašto mi se čini da se vrtim u krug? Okej. Okej, sad je pala stolica. Znači ja se fakat vrtim u krug. Kakva je ovo kopija Silent Hill PT? Ho, ma daj! Čujem otkucaje srca. No, ćeš se otvorit? Ne? Kamo bi ja trebao? Okej, očito natrag. Ajme. Da, idemo natrag. Okej, već ne lajkam igricu. O! Sometimes you have to plunge into darkness to get out of a closed loop. Nekada moraš, kako bi se to prevelo, zaroniti u tamu da bi izašao iz closed loop. Tog ponavljanja. Press F. Moram ugasit flashlight. A ne. Okej, drugo mjesto, druga lokacija. Ovo je actually cool, ovo nisam očekivao. A di me ovo sad vodi, majko mila? Ovo je prazna soba. Aj meni. I ovo je prazna soba. Ovo je nešto u što se ne razumijem. Mrzim ovo. Ok, slušajte vi sad mene jako dobro. Ako meni sad bude neki jumpscare, ovaj video neće izaći, neće ga imat ko smontirat, ja sam mrtva osoba. Jer je sve jako tiho. I ovo je idealan setup za jumpscare. Okej, lift. Bok lift. Daj da se ja malo udaljim, ne znam ja šta mene tu čeka. Aha. Šta je to šta me gleda, šta je to? Ho. Odvratno, ljudi, ovo je odvratno, čujem disanje.
What the fuck? Moram stisnut E. Jedan od pet. What am I doing? Šta? Di sam? Ok, evo me u liftu. Ne lajkam ove zvukove. Ok, evo, fakat je psihološka igra. Psihološka horror igra. Mi se sad vraćamo. Ovo je i dalje prazno. Ovo isto. I ovo, ok, bravo, idemo tu. Aha, čekaj. Trebam ugasit flashlight pa upalit. O. O, ma da, u kojem smjeru da krenem? Ajmo tu. Ja sam zatvoren. Ja sam zatvoren. Oh, wow, čekaj, probat ću opet ugasit flashlight, samo da vidim. A ne, nisam zatvoren. Kakvi su ovo zvukovi? Kakav je to zvuk? O! Šta si ti? Zašto si ti? Što radiš to? Oh my god. It does not make sense. Da, okej, znači ja to sad zgazio. Malo mi se muti pred očima. Čekaj, ugasit ću flashlight pa upalit. Okej. Dobra odluka. Ne, nije dobra odluka. Šta to kaplje krv po meni? Idem opet ugasiti, opet upalit. Okej. Di sam sad? Ne? Zašto hodam nakoso? Nekako, ko da mi je kičma slomljena? Ma šta se događa tu? Šta to blješti? Jel to izlaz? Molim te da je izlaz. Ne, nije. Ok, ljudi, fakat morate priznat da je grafika predivna. Da se može gurat ovo? Ne može. Ajme meni. Jel to neko meni pokucao na vrata? Tko god je radio ovu igricu i napravio ju u jedan dan, svaka čast. Ama čas i sad ti, kakva je to hobotnica? Oh my god, nije hobotnica nego glava naopako. Jel opet trebam stisnut E? When will it end? Da, ja se pitam isto. Kada će završiti? I svaki put sve teže i teže vidim. Čekaj, prvo ću ugasit. Pa upalit. Šta si ti? Tko si ti? Jesi ti moj prijatelj? Nestalo je. Nestao mi je prijatelj. Okej. I što sad ja radim? Šta se do... A vidim te, jel ja tebe spuštam možda?
Jel ja tebe spuštam? O, da, ja tebe spuštam. Zašto te spuštam? Ne znam. Ko to hoda? Ko to hoda? Ko to hoda? Neko je hodao oko mene. Isuse, šta si? Odvratan! I don't want, ne želim. Da, ni ja isto. Ali izgleda svaki put kad stisnem E, uništim to nešto. I... jel mogu ići tamo? Mogu. Ali ako sad stisnem F i opet upalim, hoću se opet teleportirat. O da, o da, hoću. O! Šta? Ma daj! Ma daj! Ja, ne, ja sam se naježio, ja sam se, ne znam jel vidite, ja sam se naježio, ja sam rekao da ne želim jumpy. Zašto su mi dali jumpy? Kakvo je ovo zavijanje, kakve se to mačke pare? Oh, wow. Ok, ovo definitivno... definitivno nije igrica za osobe slabog srca. As in for me. Ma šta? Šta vrata? Šta to škripi? Ne škripi, škripi. Okej, krikovi su sve glasniji i glasniji. I zašto ja idem tamo? E? 5 od 5? Ha? Dobro. Jel trebamo opet se teleportirat? Di su oni mene hitili? Izlaz? Reci mi da je ovo izlaz. Oh. Ovo je bilo putovanje na koje ne želim ići. Znači, ja se jako radujem Turskoj, ovo mene. S obzirom da je opis bio jako kratak i da je samo pisalo da je u pitanju psihološka horror igrica koja je nastala u jednom danu, nisam ovo očekivao. Inače, te igrice koje nastanu u kratkom roku nisu nužno najbolje. Ovo je wow. Pitate me o čemu se radi, ja nemam pojma šta se upravo dogodilo i koja je bila moja poanta u ovoj igrici i šta sam ja tu trebao napraviti. Osim klikat E svaki put kad bi došao do nekog monstruma. To bi ljudi bilo to. Hvala vam što ste pogledali video, nadam se da vam se sviđa. Ako nećete vi, ja ću sigurno staviti like za ovaj video, tako da nabacite like. Ne za video, za igricu. Pretplatite se na moj kanal, ne zaboravite aktivirati zvonce za obavijesti kako biste bili upućeni svaki put kad objavim novi video. U slučaju da niste gledali prethodni video, moram vam sad opet reći, trenutno sam u Turskoj dok vi gledate ovaj video, tako da i dalje nastavljamo sa 2 videa tjedno, ponedjeljkom i petkom, a kad se vratim iz Turske, tamo negdje, ne znam, 28. vraćamo se na 3 videa tjedno. There you have it, to je to, gledamo se ljudi u idućem videu, a do tad, bye!